Javljamo se iz ZIP centra, u toku je realizacija projekta, odnosno njegov nastavak Znanjem do posla. Šta je ono što je trenutno aktuelno, čućemo u narednim minutima od Mire Zlatkov, jer da čujemo kako protiče realizacija i šta je ono što je trenutno aktuelno. Pa tako je, projekat Znanjem do posla je aktualan kod nas već duže niz godina, kao što znate. Ono što trenutno jeste aktualno, kao i svake godine, jeste poziv za poslodavce koji žele da se uključe u realizaciju obuka na radnom mestu. To su znači poslodavci koji imaju potrebu za upošljavanjem kvalitetne, kompetentne radne snage, a koji ne mogu takve radnike da nađu na tržištu rada. Zato se prijavljuju na ovaj program i uz obuke direktno u kompaniji na radnom mestu pokušavamo da im pomognemo da obuče odgovarajuću radnu snagu i nađu odgovarajuće kandidate za posao. Do kada je produžen rok i gde mogu da se jave poslodavci? Jeste, ono što je lepa vest, to je da su produžili rok za konkurisanje, tako da sada do 31. jula svi oni poslodavci koji žele da se uključe u obuke na radnom mestu mogu da konkurišu. Mogu da se prijave za jednu od tri vrsta obuka, da tako kažem. Jedna obuka jesu klasične obuke na radnom mestu, koje mogu da traju u zavisnosti od samog zanimanja, od specifičnosti, od prosto težine samog posla, mogu da traju i neki duži period. Druga vrsta obuka jesu obuke stručne prakse, koje su uglavnom namenjene visoko kvalifikovanim licima za takvu vrstu posla i one mogu da traju najduže do 4 meseca. I to je nešto što se odnosi na one koji imaju, to jest na lica koje imaju već stečeno formalno obrazovanje u okviru nekog zanimanja za koje bi se obučavali u nekoj samoj kompaniji, ili pak za one koji možda nemaju formalno obrazovanje, ali imaju već nekog radnog iskustva u okviru tog zanimanja, tako da je to neka vrsta kraćih obuka gde bi oni mogli samo da se prilagode radu u određenoj kompaniji. I treća vrsta obuka jeste obuka za već postojeće radnike u okviru kompanija i to je znači namenjeno za radnike samih tih kompanija kojima je potrebno možda da se prekvalifikuju, da pređu sa jednog radnog mesta na drugo, da stiču možda neka nova znanja i veština ukoliko se angažuju za rad na nekoj novoj mašini u kompaniji ili tako nešto slično. Tako da, znači, kompanija može da izabere jednu od ovih vrsta obuka. Mi smo tu naravno da pružimo podršku i radimo celokupni proces konkurisa kod samih donatora, a kasnije kada se ova obuka odobri ide poziv ka samim licima koji bi se uključivali u obuku i tu uz podršku našeg Job Info centra pomažemo kompanijama da pronađu odgovarajuća lica i uključe ih u samu obuku. Sa koliko poslodavaca ste do sada imali priliku da sarađujete? Projekat Znanjem do posla 8. godina za redom u Pirotu. Zaista je puno poslodavaca prošlo, kao što sam i rekla, svake godine se raspisuje poziv za poslodavce, samo u ovom poslednjem pozivu u ovoj godini je negde oko 15 kompanija bilo uključeno i negde 50 mladih koji su prošli ili su još uvek uključeni u obuku. Očekuju nas još neke nove obuke koje treba da se realizuju, znači za još nekih 10-15 lica će sigurno biti ove mesta u odobrenim pozivima, znači to je otprilike neki prosek koji se realizuje za nekih 15 do 20 kompanije i 50 lica koje se na godišnjem nivou uključe i prođu kroz ovaj proces. Hvala najlepše. Hvala i vam.